Šta ti treba, Britney? O, hvala. Šta će mi telefon? Pogledaj šta sam pronašla. Hajde da proverimo. Nisam baš sigurna. A da li želiš čokoladu? Onda pomozi mi. Eto nas u kuhinji. Nikol, neću ti dati čokoladu dok ne proverimo ovaj trik. Ozbiljno ti kažem. Daj mi čajnik. Sad ćemo unutra staviti čokoladu i uključiti ga. Tako će se brzo istopiti. O, stvarno? A ja ću doneti led. Evo ga. O, baš je hladan. A ruke mi se smrdle. O, kako vruće. Nikol, uhvati čokoladu. O, sad mi je toplo. Odlično. Sad ću otvoriti čokoladu i sipati je na led u obliku srca. Nadam se da će uspjeti. Oho, Britney! Trik zaista radi. To je baš ukusno. Eto, jesam rekla da ovo radi. Sad ću napraviti sebi ogroman peščani dvorac. Hoće li uspjeti? Da. Jedna kula je gotova. A šta ima novo na TikToku? Oho, oni to rade pomoću peska. Izgleda baš lako. Moram što pre pokazati to Nikol. Uzet ću pesak sa sobom. Nikol, pogledaj. Ovo će nam trebati. Britney! Sad čekaj, sad ćeš sve razumeti. Gledaj ovo. Ovo izgleda super. Hajde da probamo. Idemo u kuhinju. Evo pesak, ali šta nam još treba? Za ovaj eksperiment nam treba specijalna odeća. Presvlačimo se i obavezno stavljamo rukavice i zaštitne maske. Tako je. Sad nam je potrebna soda. Treba sipati malo sode u rupu od peska. Jao, nešto me svrbi u nosu. Jao, sve mi je u ušima. Da li bi mogla da kiješ na drugu stranu? Sva sam u pesku i sodi. Fuj. U redu, nemoj da brineš. Ne umem dugo da se ljutim. Dakle, sada treba dodati malo šećera. Sipat ću ga preko sode. A sada sirće. Tako je. Ostaje samo da sve zapalimo. Idemo. O, tako uzbudljivo. Nadam se da će sve biti u redu. Oho, vidiš li ovo? Radi. Peščana zmija se pojavljuje. Cool. Eto, izvoli, ovo je za tebe. Sad ću da ga izmrvim. O, tako je lagan. Hoću i ja. Cool. Presrećna sam. Dajem ovom triku 5 zvezdica. Obožavam TikTok. Spremna sam da ga gledam non stop. Šta ima novo? Neki eksperiment sa balonom i vodom. Šta? Aha, šta dalje? Ozbiljno? Neverovatno. Nikol neće verovati. Moramo proveriti to. Donala sam balon i čašu sa kolom. Prvo moramo malo napuniti balon strujom. To ću uraditi uz pomoć kose, Nikol. Gotovo. Vidi na šta ličim. Još i strujom udaram. To nije smešno. Hajde da ti pomognem sa kolom. Mislim da mogu brzo napraviti rupu uz pomoć svoje šnale. O ne, kola curi. Britney, požuri. Da, sad ću. Samo treba prisloniti balon ovdje. Oho, ne mogu da verujem. Eksperiment je uspeo. Svaka nam čast. Samo što je to sada prljav, ali nema veze. Juhu! Dosta vožnje. Nisam gledala TikTok već 5 minuta. Tamo sigurno ima nešto novo. Da vidimo. Šta će se desiti? Nemoguće. Moram što pre pokazati ovo Nikol. Skroz sam opuštena. Nikol, mogu li da te prekinem? Ej, da li spavaš? Jao, Nikol, izvini. Pomoći ću ti da ustaneš. Auč. Vidi, našla sam novi video. Hajde da ga proverimo. Kako ti se čini, a? Yes! Da, ovo je cool. Šta nam treba? Imamo šerpu i šporet.
Moramo sipati vode u šerpu, a mislim da je tog dovoljno. Također nam treba so. Bez nje ništa neće uspjeti. Misliš da će ovog biti dovoljno? Ne verujem. Ajde da dodamo još. O, da. Britney, trik neće uspjeti ako ne uradimo sve po uputstvu. Dobro, sada treba sve promešati i sipati u čašu. Ko će provjeriti? Papir, kamen, makaze. Okay. Pa hajde. Pobedila sam. To. Ja ću provjeriti. Stavit ću prst u vodu. Ej, a zašto ništa ne radi? Ne brini, Britney. Loš rezultat je također rezultat. 0 zvezdica. Moram pronaći eksperiment koji će sigurno uspjeti. Šta? Ulje? Kola? Mentos? Oho! Cool! Jao, šta sam uradila? Ipak ću stići do Nikol. Nikol, čekaj, dolazim. Obožavam origami. Šta je ovo? Britney, šta ti je? Ustaj. Našla sam sjajan eksperiment. Hajde da ga isprobamo. Izgleda super. Da. Oslobodi me i idemo u kuhinju. Hajde. Kola i Mentos su već tu. A gdje možemo naći vazu? O, evo je. Odlično. Hoćeš sipati ulje tamo? Lako. Sipat ću celu flašu. A sad ću dodati Mentos. Par bombone će sigurno biti dovoljno. Hej, Britney, to nam treba za eksperiment. Da, naravno. Wow, cool. Pogledaj, ovo već radi. Nevjerovatno. Najjači smo. Dajemo eksperimentu 5 zvezdica. Wow, kakav cool video sam pronašla. Šta će raditi s ovim limunom? Šta? Nikol će se šokirati. Moram što predaju pokažem ovo. A, tu će biti 6. Nikol, čao. Hej, čao. Kasnije ćeš završiti domaći. Jao, oprosti, uništila sam ti svesku. Ali to je sve zbog ovog eksperimenta, pogledaj. Baš je cool. Ma, nemoguće da ovo radi. Dobro, hajde da proverimo zajedno. Prati me. Evo nas u kuhinji, sedi. A ja ću doneti potrebne stvari. Limon ćemo uzeti sa maminog drva. Neće imati ništa protiv ako pozajmim jedan. Juj, vrti mi se u glavi. Nikol, dođe sebi. Ja ću uzeti limun. Moram ga iseći. Odlično, rukujem mačem ako niste znali. Da, ja sam spremna. Drži se limune. Jedan udarac i gotov si. Ovo je bilo moćno. Da, znam. A sad nam treba papirić. Potapam prst u limunov sok i pišem tajnu poruku na papiriću. Ne špijuniraj. Ovo je iznenađenje. Sada treba da držiš papir iznad vatre. Wow, nešto se vidi. Ovo je barada. Samo mi proveravamo najbolje eksperimente. Šta se dešava? Gde da trčim? Jao, uplašio me ovaj alarm. O, danas je noć veštica. Svaku godinu zavitlavam sestru. Sad ću nešto smisliti. Za prvi prank su mi potrebni balon i čaršav. Potrebno je odseći ugao čaršava i staviti ga na balon. Nacrtat ću strašnu facu. Gotovo? Jel strašno? To će biti jako smešno. Okačit ću to iznad sestre dok spava. A na njene ruke ću staviti rukavice. Tako će se uplašiti kad se probudi, jedva čekam. Ali tog je malo. Stavit ću još nekoliko žvaka oko njenog kreveta da se oklizne kad ustane. Jao, to će biti jako smešno. Jao, moram sve raditi tiho da me Mija slučajno ne bi čula. Ako se oklizne, sigurno će pasti, tako da neka padne u tanjir sa zelenim ligavcem. Uj, to liči na bale. Dakle, stavit ću to u tanjir i to je to. Idemo odavde.
Kad Mija pređe kroz sve prepreke, poželit će da me pronađe, ali neće moći da izađe. Tako sam genijalna. Tako sam lepo sanjala. Jao, mamice! Šta je to? Skloni se! O, šta mi je s rukama? A, to su rukavice. Emma je to sredila. Sad ću je naći. O, ne! Juj! Uj! Odvratno! Na šta mi liči kosa? Emma, pazi se! Jao, šta je to? Možda sam još u snu? Probudila se. Mogu skinuti to. Okej, pokušat ću ponovo. Emma, znala sam da si to ti. Sad će ona meni vidjeti. Čime to mi je zauzeta? To je odlična prilika da je prankujem. O, smislila sam. Još nisam doručkovala, tako da ću spremiti sebi cornflakes sa mlekom. Ali za Miju sam smislila nešto zanimljivije. Ukusno. Dakle, sipat ću crve u kutiju. I kad bude htjela cornflakes, pojest će crve sa mlekom. Dakle, bitno je sve učiniti kako treba. Mirno stavljam tanjir na sto i posle namerno stavljam kutiju pred Mijom da bi je vidjela i poželela. Jao, tako sam gladna, sad ću pojesti cornflakes. O, obožavam ga, to je prelepo. O, hoću ja, ali gledam tako zanimljiv video, ne mogu se odvojiti. Emma, gdje je mleko, daj mi. Izvoli. Hvala. Oho, kako zanimljivo. Šta će biti dalje? Jao, sad će pojesti to. Šta mi je ustima? Emma, jesi li stavila crve? Odvratno! Šta se smeješ? Sad ću te prebiti. Pazi se. Stani. Dohvati me. Emma misli da samo ona zna da zavitlava, ali ja nisam ništa gora. Napravit ću lažni sto sa rupom za glavu, stavit ću crni pokrivač i veliku kantu za kokice. Da, Emma će definitivno poverovati. Prosuću kokice i napraviti sebi lep make-up. Odlično! Ostalo je uključiti zanimljiv film i sakriti se u tajno mesto. Ovdje mogu jesti cool. O, to je moj omiljeni film. I kokice su već tu, super. Jao, ko je tamo? Jel mi se učinilo? Jao, moj prst. Kako boli? Ko se krije u ovoj kanti? Izlazi. A, mamice! Kakvo je to čudovište? Svaka mi čast. Vreme za novi prank. Imam neiskorišćenu lažnu ruku od prošle godine. Oho, izgleda kao prava. Samo nemojte nikome reći. Ćao, Mija, daj da ti pomognem. Hvala ti puno, Emma. Apči! Jao, moja ruka! Emma, tvoja ruka? Moram odmah kod doktora. Probušila si ruku. Jao, nije mi dobro. Ups, izgleda da sam malo pretjerala. Na mene je red da napravim prank za Emmu. Već sam smislila da ću staviti na glavu masku u obliku mozga i prekriti je zavojima u veštačkoj krvi. Kad me Emma vidi, sigurno će se uplašiti. A sad ću sve prekriti slatkim pletenicama. Mija sigurno neće moći da odoli da me povuče za pletenice. Tato, sve je spremno. Ćao, Emma, kako si? Danas me nešto boli glava ceo dan. Šta? Povuči? Vrlo rado. A, je li to mozak? Mija, otkinula sam ti kosu. Kakav užas. Skloni se od mene, ti si zombi. Poverovala je. Ko je to stigao? Zdravo, uzmi slatkiše. Ej, ukrao je ceo tanjir. Šta ću davati deci? Pala mi je na pamet genijalna ideja. Nabošću sirova jaja na štapić, zatim umočiti ih u rastopljenu čokoladu. Odlično!
Stavljam lažni omot od Kindera i stavljam jaje u letanjir. Sad idem da prankujem lopove. O, evo ga, ćao, uzmi slatkiše. Uzet ću sve, a već drugi put sam je prevario. Ovog puta su čokoladne jaje cool. Jao, fuj, odvratno. Kakvu slatku bundevu imam. Volim bundeve jer se od njih mogu napraviti strašne face. Obožavam noć veštica. Gledajte, odlično mi ide. Stavit ću unutra 2 svećice i idem da nađem neko mračno mesto. O, bundeva će odlično izgledati ispod Eminog kreveta. Nadam se da će se jako uplašiti. Ali treba još nešto smisliti. Znam! Emine patike. Sipat ću malo crvene farbe na John i ostaviti jezive tragove na podu. Tako je. A sad moram otići dok me Emma nije vidjela. Zamisli, tako vrištala da je pala u nesvest. A ja sam odmah otišla kod mame. Mama me je kaznila i ne pušta na žurku. Joj, odakle je to na mom tepihu? I zašto tragovi vode ispod kreveta? Imam čudovište ispod kreveta. Jao, ko je to? O ne, kakvo strašno čudovište. Ne jedi me, nisam ukusna. Mija? Poverovala si, to je bio prank. Nećeš pogoditi, jesam rekla. Joj, da si vidjela svoju facu? Svako bi se uplašio.